Nezaposleni koji bi što pre do posla, sada u klubu za traženje posla mogu da savladaju potrebne veštine i uče kako se konkuriše i predstavlja poslodavcu. U Tržnom centru Kalča otvoren je i centar za informisanje i profesionalno savjetovanje. Ovde stičem znanja kako da pre svega napišem radnu biografiju, koje su to moje kvalifikacije koje bi mogla da istaknem poslodavcu, na koji način da se predstavim poslodavcu, kako to ja da se izdvojim na tržištu i naravno neko osnovno ponašanje kako u početku svog radnog staža, kako da zadržim taj posao stvari. Realizacijom projekta koji finansira Evropska unija u Srbiji počinje da radi 60 klubova za traženje posla, 20 novih centara za informisanje i 80 samouslužnih radnih stanica. Ovo je direktan grant koji je Nacionalna služba za zapošljavanje potpisala sa Evropskom unijom. Ovaj projekat je vredan više od 10,5 miliona evra, imajući u vidu naravno da Evropska delegacija donira 6,5 miliona evra. Namera je, ovo je samo jedna od komponenti, namera je da kroz ovaj projekat koji traje do kraja sledeće godine uključimo što više teže zapošljivih kategorija kroz različite komponente. Nacionalna služba u svom planu i programu ima da, znači, nezapošljena lica obuči, edukuje, da im pomogne da kada se pojave kod poslodavca lakše dođu do isticanja svojih pozitivnih osobina kako bi lakše došli do posla. Takođe omogućit će im se da lakše da, način kako da traže posao, kako da popune CV, kako da svoje prednosti iskažu, kako da se snađu u nekim nepredviđenim situacijama. Pored usavršavanja mladih, veoma bitno je i da nađemo posao. Mladi će obavljati 10 dana obuku u kancelariji Jobsa i ono što je bitno je da ovakve projekte ćemo i dalje finansirati. Poslu mogu da se nadaju i nezaposleni iz teže zapošljivih kategorija kroz javni poziv poslodavcima i dodelu subvencija koji su raspisali Nacionalna služba za zapošljavanje i grad Niš. Mi smo u ovom trenutku opredelili 4.700.000 kako bi i u ovoj godini dali dodatni doprinos programu zapošljavanja, što je naš prioritet, ne samo lokalne zajednice, odnosno lokalne samouprave, nego i Vlade Republike Srbije i Nacionalne službe za zapošljavanje, sa idejom da u sledećoj godini zaista u tom smislu zajedno sa novim investicijama budemo onako punog doprinosa, s puno elana, s puno volje, s puno finansijske podrške i pomoći za sve ove projekte i naravno projekte zapošljavanja putem stranih investicija, naravno i domaćih investitora. Subvencije se odnose na zapošljavanje mlađih od 30, starijih od 50, onih koji su po osnovu viška na birou, Rome, osobe sa invaliditetom i korisnike novčane socijalne pomoći.